Pa jedna izuzetno teška utakmica za nas. Imali smo 4 uzastopne pobede, došli smo na, rekao bi, južni derbi i mislim da utakmica po svojoj borbenosti, agresivnosti i tenziji opravdala svoju ulogu derbija. Mislim da smo bili kvalitetniji večeras i da smo zasluženo pobedili. Imali smo više šansi i mislim da Radnički ozbiljno stabilizuje svoj tim. Hvala vam, trener Radnički, Simo Krunić, izvolite. Pre svega da vas pozdravim, čestitao bi Radničkom na pobedi. Pokušali smo, videli ste ovi prvi, do njihovog gola, do njihove prvog napada smo imali inicijativu, ušli smo dobro u utakmicu, imali 2-3 poluprilike i kao što nam se ponavlja više puta kad primimo gol, ovde jako teško okrenemo taj rezultat. Drugi gol smo isto primili iz jedne greške, tako da se ponovilo se posle više puta smo imali, znači na isti način pogrešimo i primimo taj drugi gol. Nismo mogli, videli ste ovih zadnjih pola sata, uopšte da se vratimo u utakmicu. Pokušavali smo tim nekim dugim loptama, ništa nam nije polazilo za nogom, tako da nismo uspjeli da pokušamo da preokrenemo rezultat. U faktički ti zadnjih 20 pola sata nismo imali ni udarac na gol, sve nam je išlo naopako. Čestitao bih svojim igračima na borbenosti i još jednom Radničkom na pobjedi. Hvala. Hvala vam, da li komentarišete? Pa vidjet će se najbolje na snimku, jer ste da onaj, nije mi se učinilo da je, nisam siguran, ali najbolje će pokazati snimak, da ne govorimo sad dok to ne vidimo.